U početku bila sam malo zabrinuta da li ću moći da se sporazumem sa tom porodicom, pošto naravno oni ne znaju srpski, pa su sve konverzacije su bile na francuskom, međutim nije bilo teško, porodica je bila veoma ljubazna i podržavale su nas u našim pokušajima da koristimo francuski jezik i tokom tog našeg ostanka u Francuskoj rekla bih da se da su se moje veštine francuskog jezika dosta, mislim, izoštile su se koliko su mogle za taj period od nedelju dana. Što se tiče škole, kakva je njihova škola, kakva je tamo organizacija, što se školovanja tiče? Pa, škola je veoma je uredna i čista škola. Profesori su veoma interesantni kao i časovi, pošto nisu klasični časovi. Održavane su radionice. Časovi su bili zaista interaktivni. Postojala je konverzacija, znači, između profesora i učenika, ali takođe između ovako nas učenika međusobno. Profesori su organizovali različite igre na francuskom, gde smo svi učestvovali, zaista je bilo interesantno i zabavno, nije kao klasična nastava. Najviše mi se zapravo dopalo to druženje samo, kao i naravno znamenitosti svakog grada koji smo obišli.